sad ću da ispričam celu priču. Ostala trudna tamo. Diskvalifikovana. Odmah došla ovde. Posle mesec dana. Porodila se. Ja bio još tamo. Porodila se, ja otišao u porodilištu, Niš, seo auto, bez ikakve pompe. Uhvatili su me ispred, slučajno još sam se javio, kome treba se, ja kažem, neću niko da me vidi. Ne idem tamo da bi se slikao. Ti si zbog sebe otišao, da ja razumem. Ne idem tamo, sam ušao u apartman, ona sa sinom, Marija tu, ja i Marija pili kafu, sve bilo super. Tu samo prvo, nema tu ništa da rešiš ti sada, tek zetro. Ja krenuo, doviđenja, doviđenja, ja idem, čujemo se za par dana, sve krenulo kako bi trebalo bude. Tu je već krenulo bombardovanje telefonom, znam iće kakva je ona, ona je bluda. To iz čista mira. Ja nastavljam svoj život, ona, na kraju sam morao da prijevim operateru, jer sam morao da menjam brojeve, to ne znam šta je to, to je uopšte ludilo možda, pa da, to su ludila, to ne da Bog nikom. Ulazi ovde, ja ulazim tamo, isto sledi u pauzama, opsedanje i tako dalje. Bro, ono je faktički ovo postoje, bi ga, mislim, ono. Da. E, ali je mogo da, ne, pa vidi, ja nisam ni planirao drugačije. Ja sam svoj život podredio sebi. A da to bude normalno, međutim, u startu već nije moglo da bude normalno. E, nakon toga to on isto zna. Posle, ja pređem i preko toga, ok, pravi se povratak deteta iz bolnice u kuću. Ona od toga pravi žurku. Zove reality učesnike. Čekaj, to je porodično kupneš. Ti zoveš Miću. Zvala je ljude koje je dva puta videla u životu. I zove meni. Ja kažem, ja na to ne dolazim. To je da su medijski ispratili. Idem tamo da bi me sliko Pink i da ja kažem, evo ja došao. Ne. Pa ako pravite, ja mogu dođem sutra dan kad nema kamera, kad nema ničega. Ona izlazi u direktnom prenosu na Pinku, izlazi i on je evo, ne, ne, no, hoćeš tako, no problem. E, onda kad se digne, onda bi, evo kao dođe, pa onda kaže, evo, on neće. Ma mene to ne može da pogodi, razumiješ, ja imam svoju stranu priče koja je jedna jedina i to je to. Ko će mi verovati, ni dolazim ovdje da bi mi neko verovao, znam ja najbolje. Mi odemo, ja sad kad sam bio nišao, da nemam svedoke pa da neko ne, moja žena bila tu, bili kod prijatelja, ona me zove, dođem, ja dođem. Ona već je okrenula telefonom novinarne priče kako ja kasnim. Kažem, sine, gde ja kasnim? Ti meni napolju pričaš, nije to emisija, pa kao kasniš u emisiju. Zove 200 puta 10. Ajde, odlazim. Posle toga, ja sam se slikao sa detetom. Naravno, to su moje slike, nisu slike za javnost. Nisam se vratio u stan kod prijatelja kod koga sam spavao, već mi je zvala, pošalji mi slike, ako šta ti šaljem ja slike? Psovanje. E, onda je sutradan odmah otišla u novine i ispričala potpuno neku drugu priču. Da nemam ženu i tu osobu pred sebe da, koji su bili prisutni dok me zvala. Ispričala kako sam ja ne znam šta uradi. Onda meni to smešno. Ne, svog ja imam svoju stranu priče, pa naravno, ona je sa mnom prošle godine ovde došla kad smo doneli i ona mi rekla, ajde odemo da kupimo nešto. Ja kažem, aj nećemo na televiziju to odnosimo, neka odnesi, nema veze, ne mora niko zna. Čak smo i rekli ovde da se ne zna ko je. Ali dobro, to su sve neke stvari. Tako da imam svoju jednu jedinu stranu. Nemam šta da kako živi. Ja, to sam ja već odavno ispričao sa mojim. I tebi njoj što sam ga ciče da rješite taj problem za djete. No, naravno. No, imam svoj život, želim s njom život. Član mene to kraj navijanje, ne interesuje svoj član. Da djete ima koliko toliko i oca i... Normalno što da raste. Da. Nije ni prvo ni posljednje. A znaš tu što to posle preraste? Ona će imati taj kompleks da ne ispadne da je on nešto veći od nje. E, to je njen problem, upravo si. Pa ne, ja znam da će onda će da se vodi bitka, razumeš? To je problem. Znaš, jasno ti to učinila, razumeš? Znaš koliko sad mene pogađa što će nekoga, evo, jeste on raste, pa raste zašto su tako hteli, da ga otim. Pa da. Kom je se bliži s kim? I to, koliko sam para dao. Da, da. Znaš koliko mene to pogađa? A znam, a to je... Da. I dok se živi, i to će biti tako. Hteli su reality, to je ona. Htela je od toga da pravi sebe, znaš, ja, ovo, ja, to je samo moje dete, ne treba. Onda, posle 3 godine, e sad kao, ajde. Da, razumem. I novo sam za to doživio. Ne treba mi ništa od tebe, ko te... Džabu, reality, sve super, pare stižu, ležu, gradi se kuća, a onda dođeš u realnost, e onda kao, znaš...